Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Danas ćemo igrati igricu. Igrat ćemo igricu Minions Rush. Sam ja već nešto počeo. I tako to. Već vidite, počeo sam i... Evo, ovo ćemo igrati sad. Igrica nije loša. Evo sad sam dobio ovaj telefon. Ovo mi je sad novi telefon. Imao sam Samsung Trend Plus. A ovo je Samsung S7. Pa tako da volim da snimam i klipove. Potražite me na YouTube kanalu. Na YouTube kanalu, Facebooku i... Upisan sam Matija Kostić. Ovdje ću vam pokazati moju sliku na YouTube kanalu i na Facebooku. Snimam tako ne samo igrice, nego šale i tako. Ovo mi je prvi klip sa igricom, pa tako da ne snimam toliko loše. Možda ću poslije menjati ime pošto sam upisao Matija Kostić, možda ću menjati ime u Matija i Kostić, zato što imam još jednog drugara, on se isto zove Matija. I mi želimo da snimamo kao neke challenge, što se kaže. I tako da kako što se ja prezivam Kostić i mene tako više zovu, umjesto Matija u školi. Tako da ću ja da se upišem... Kostić, a moj drug će Matija kao Matija i Kostić. I onda ćemo snimati nešto, ali neće biti ubrzo, ja mislim. Evo to je bilo. Sada ćete vidjeti. Haba. Evo ovako je moj Facebook, pošto mi je novi. Evo. Mada ja nisam 2000, ja sam 2005, zato što ne mogu da upišem to pravilno. To je to. Na mom YouTube kanalu, sad ćete da vidite. Ja kao što sam rekao, sad ću samo da ovdje nešto uradim. Evo sad će još malo. Sad čekajte tu unesem email. Evo ljudi, samo da mi pošalju kod i onda ćemo ući na moj YouTube kanal. Mislim da su mi već poslali, ali na drugi telefon, ne na taj. Samo da vidim. Evo ga. Ponovo trebam nešto da radim. Tako, evo ponovo mi je stigla poruka.
sad to vratimo. Prihvatimo to sve. Samo da vidim da li je to moj kanal ponovo. Ovo je baš naputo. Hajde da vidimo. Samo da vidim. Početno. Ovo izgleda nije moj kanal. Niti Berokuac. Sad ću da vam pokažem na mom telefonu taj kanal. Uključit ću zadnju kameru. Pa ćete da vidite. Samo da pauziram ako nije prednja. Evo ovdje nastavljamo sa klipom. Ovdje ćete vidjeti taj klip, pošto moj YouTube kanal, pošto ga tamo ne mogu uključiti. Evo, tamo sam na YouTube. Sad ćete da vidite, evo ga moj YouTube kanal. Matija Kostić, imam video snimci. Malo radim šalu, izazove, ovo izazov stoji na rukama. Ovo mi je bio početak. Ovo je šala, najbolji žonglerski fudbaler, taj nekako je najsmešniji. A ovo je početak, imao sam najviše prikaza. Sada ovo bi valjda bilo to, ja mislim. Slobodno me podržavite na YouTube kanalu, kao što sam rekao. Vidite, ja je tako snimam igrice. I to je to. Doviđenja.